gospodo, naša analitičarka večeras Jelena Bogavac. Ćao. Jelena, svi oni koji su bar jednom bili zgrčeni od stresa i besa u hotelskoj sobi u centru Beča, dobro znaju kako se Saša Janković osjećao. Svi mi ostali pitamo se šta mu bi. Ne, ja se ne pitam. Meni je jasno da za jednog opozicionog lidera ovakvo ljudsko delovanje u kojem se zapravo pokazuje da je političar i čovek, da. Je bezobrazan trenutak, izvinite. Pa, ali Jelena, i jeste smešno. Istovremeno je neočekivano i smešno, ali je malo i tužno, brate. Ovaj čovek deluje, znači, sa opozicionih tačaka i on je tu da iz te naše, iz svoje opozicione strukture i kroz svoju prizmu u stvari širi te grozne vladajuće predrasude, te tako ovi koji vladaju, oni su verovatno tako puni tih vladajućih predrasuda, zgrčeni u Grčkoj, a u Beču se beče, a u Parizu ili smrdi kanalizacija. Ali ne, sad ovo je viceverzno. I čovek je zgrčen u Beču, verovatno, ja sam razmišljala šta može da bude, verovatno razotkrivši užas i čitavu tu i durmu lažovskog zapadnog sveta gde oni pevaju o svom lepom plavom Dunavu, na lepom plavom Dunavu koji najverovatnije nije plavi, tu je metafora otišla ka komparaciji, tu... Ko se ne bi zgrčio? Ko se ne bi zgrčio? Nedavno smo na Bitefu imali priliku da vidimo predstavu Olimp koja je trajala 24 sata. Predstava Jajinci, međutim, traje već više od godinu dana. A evo možda jedna zanimljiva trivija, i u predstavi Olimp videli smo Jajince. Ali, Jelena, da li ti se čini da autori ovih Jajinaca iz naše epizode kao da nisu imali ideju kako da završe predstavu, pa su nekako smandrljali kraj. I umjesto ubice ti dobiješ, nemam osnova za postupak. Može li od ove predstave da se izvuče nešto ili je sve bilo landaranje zoljom samo? A ipak je Faber tu malo pase, ipak je to jedna tragedija koja može da se završi landaranjem petim slovom, ali je pogrešno da se to završi u prime time-u kada je zapravo na nacionalnoj televiziji u stvari vreme za raskrinkavanje atentata i državnih udara. I srpske domaćice, kada im se Faber pojavi sa svojim dionizijskim pesmama, mlaćući svim tim ekstremitetima, naravno padaju mrtve i minimum 400 njih više ni ne gleda treći program nacionalnih televizija. Da, ovo nije, u pitanju je drugi žanr. Prvo, ovo nije završeno, nikad se ne završava reality show, kakav je reality show Jajinaca, ne završava, znači, mlataranjem po jajincima, već se ostavljaju otvoreni i slobodni krajevi da bi moglo da se nastavi uvek i uvek i opet i opet. To je jedna, u stvari, beskrajna priča, jedan reality session koji će trajati... a dugo kao život. Sa istom tom strukturom, u stvari sa tom reality strukturom, znači besmislen kao život, bez događaja kao život i sa stalnim pretnjama koje se u stvari završavaju u režiji daleko od naših malih ekrana. U svakom slučaju sačekajmo da nadležne službe ne urade svoj deo posla. Pa čekamo. Novi neprijatelj Srbije broj 1 od ove nedelje je Bakir Izetbegović. To je sjajna vest. Da. Sve što je novo je dobro došlo, ali polako kao da nam ponestaje novih neprijatelja. Ko bi sve mogao da se kandiduje za tu laskavu titulu novog neprijatelja Srbije po tvojom mišljenju? Ja kad sam razmišljala, Bakir je egzibicionista i ono dođe nešto tako kao neki majonez. U sve se meša. Bakir. Bakir, pa dobro je, da. Da, pa... Da, ugroženi smo razno raznim neprijateljima. U stvari, taman je Surinam malo sjahao, rekli su ne priznajemo, bit će bolje i tako, kad naskoči Bakir. Znači, koliko smo ovde dobili, toliko smo ovde... Sjaši Surinam da uđeš i Bakir. Tako je, da priznade Bakir. I sad, da, eto tako, ja mislim da je taj njegova želja za egzibicionizmom u tom jednom strašnom, skoro deseteračkom naboju po tim internacionalnim televizijama u stilu kad Bakire, ali insine, Kosovo priznaje sam pred sobom i drugima, pa to je prirodno da prirodno je da ga zapravo, da ga akredituje za jednog od naših trenutno najvećih neprijatelja. Koga bi bilo još okej mrzeti, recimo? Od ostalih neprijatelja imamo sve ove ostale, nemamo samo Amerikanci i Ruse, sa njima smo egal, ono, aktualne napadanje u neutralno, to imamo neutralnost. I čekaj još malo da razmislim da li ostade još neki za mržnju. Pa nema, slabo.
Jedino da uvedemo ono retro fazon, pa opet mrzimo Nemce, kao ono što je bilo Prla i Tihi, to bi bilo dobro. Se mrda, da, moguće. Da, to ne može. Da. Zbog dobrih odnosa s Angelom Merke. Ili recimo ovo Austrijanci da mrzimo, ali kako Kurca da mrziš, ne možeš. Ne može, na lepom plavom dunu. To onda nije korektno, seksualno korektno mrziti Kurca. Da, nije, ne. Dosadašnji sistem glasanja u parlamentu, kad čuješ zvonce, ti op, to je očigledno završeno. Zvoncu je odzvonilo i šta sada? Ono odlazi u istoriju. Poslije pitanje je kako će u buduće znati poslanici šta da misle o nekoj temi, o nekom zakonu. Kako? Ja mislim da posle ovoliko muka koje je Maja prošla krijući sve te grozne vandalske modrice pod svojom feređom u svakom smislu te grozne opozicije koje napada i landara svojim anarhizmima, ona napokon mora da počne da primenjuje struku i da se zapravo da se ovo neradikalno zvonce zapravo menja jednim strujnim udarom koji bi pravilom Pavlovljevog efekta tog njega zapravo za nekih možda manje od nedelju dana u stvari poslanike diglo u budnosti u šteker stav, te bi oni na jedan majin mig već da učestvovali, a ne ovako lenjo, pa zvonce, pa ili, ne znam, struja, struja, mora struja. Gospođo Gojković, dakle, uvedite struju i opustite malo ruku. Pa jeste. Opustite. Dame i gospodo, Jelena Bogavac. Idemo